Večerašnja emisija je, evo, emisija promovisanja novih pevača i novih pesama u Grand produkciji. Moram da kažem samo jednu stvar, da je Grand produkcija zaista ponosna kada u svoje redove dobije nekog od pravih i velikih pevača. Prvi put u Grandu, prvi put u jednoj od Grandovih emisija pojavit će se večeras jedna pevačica koja je snimila svoj novi materijal. Ona će izaći zajedno sa Šabanom Šaulićem, ono što se kaže u paru, negde krajem aprila. Mi smo zaista ponosni što ova pevačica došla u naše redove i što brani boje Grand produkcije. Premijerno, prvi put u Grandu za vas, Violeta Miljković Viki! Sve se zbilo u četiri oka, nije bilo suza ni svedoka. Odlazim, odlazim, morao mi reći. Postoji među nama čovek treći. Srce moje, ti si svedok, idi pa mu kaži, ne postoji treći čovek, to su samo laži. Srce moje, ti si svedok, sa čovekom tim, kunem ti se Bogom, nemam ništa s njim. Nisam, nisam, nisam bila sa čovekom tim, kunem ti se Bogom, nemam ništa s njim. Srce moje, ti si svedok, idi pa mu kaži, ne postoji treći čovek, to su samo laži. Srce moje, ti si svedok, poštenje, jedino u tebe imam poverenje. Srce moje, ti si svedok, idi pa mu kaži, ne postoji treći čovek, to su samo laži. Srce moje, ti si svedok, u moje poštenje. Idi pa mu kaži, ne postoji treći čovek, to su samo laži. Srce moje, ti si svedok, u moje poštenje, jedino u tebe imam poverenje. Srce moje, ti si svedok, idi pa